I sad imamo toliko toga lepog da vam pokažemo sve ono što je stiglo ovoga jutra u studio televizije Pančevo. Stiglo je zahvaljujući našoj gošći. Naime, sa mnom u studiju je Marijana Stefanov. Ona je pre svega članica Udruženja žena Omoljčanke, ali na Instagram stranici možete da je nađete pod imenom Lady M Handmade. Marijana, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Kada uđemo u prostorije vašeg udruženja, koje se nalaze u samom centru Omoljice, dosta toga nam privuče pažnju, jer vi dosta toga radite, vi ste takvo udruženje da je aktivno na mnogim poljima, ali pažnju nam privuku i ove divne torbe, ali nisu to više samo torbe, to je ono što je meni prvo privuklo pažnju, ali nije samo to, već i različiti ukrasi koje vi pletete na jedan specifičan način. Vidjet će naši gledalci, to je pamučni materijal, trake, od kojih vi pravite dosta toga. Jeste. Šta to pravite i zapravo kako to pravite? Pa sve je tehnika heklanja. Torbe su od pamučnih traka, trake za kosu su različite vunice, suknjica za plažu je pamučnog konca. To je ovo? Jeste. Uz kupaći kostim, eto i suknjica za plažu. Uz kupaći kostim za dnevnu varijantu, za večernju varijantu, vrlo atraktivan komad, tako da eto i vrlo tražen. Kombinacije boja, možete zamisliti kakve sve mogu biti. Samo da se nađe u toj boji ovaj pamučni konac. Toga ima? Ima, ima. Zaista, što se boja tiče, ima ih svakojakih. Čak se dešava da više traže konac koji je već šaren sam po sebi. I onda kombinacija sa belom i tim daje veoma lep izgled. Ove pravo, onako prave su letnje te pastelne boje. I sad kada pričamo o ovim tašnama, po kome ste vi postali popularni i prepoznatljivi, ja mislim kada Udruženje žena Omoljčanke ode na bilo koju manifestaciju da nije u Omoljici, već znaju šta otprilike mogu da očekuju, da mogu da očekuju ove divne tašne na vašem štandu. I sami ste mi rekli da je to, da je potražen za njima onako uvek velika i da su ljudi zainteresovani za to. Jeste. Pa najviše sam ponosna na neke svoje prve radove. Jer posle 4 godine, ajde da kažem 3, prva godina je bila u razvoju. Posle 3 godine kada prođete gradom i vidite neki svoj prvi rad, baš onako osjetite neki ponos. A eto, to mi je dokaz da su i kvalitetne. Znači da posle 3 godine one nisu promijenile ni boju, ni ništa im se nije desilo. Tako da ljudi se vraćaju. Ajde sada krenemo od toga kako ste došli na ideju da heklate, tako ste mi rekli. Jeste. Ali ne onako kako su nas učile majke, baki, kako se i radi u krajnjem slučaju vašem udruženju, već da su to upravo u pitanju te pamučne trake. To može da se vidi ovako da ovo nije rad od konca, onako kako bismo navikli da heklamo, već da su u pitanju specifične trake. Pa ideja je bila da se spoji tradicija i moda. Samo sa tradicijom ne znam koliko bih baš uspela, ali kada se tu ubacilo malo onoga što se danas traži i trenda i praćenje, sve što se dešava, eto, ispalo je to. Inače, kao što sam već rekla, prva ljubav prema heklanju je proizašla iz toga da mi je trebalo vrijeme za mene i da pored 3 dece je trebalo malo pročistiti mozak od te dnevne rutine. I zaista ste našli pravi način. Evo već 3 godine, to sada je već nešto što je prepoznatljivo i nešto što je traženo kada se dođe u vaše udruženje. Jeste. Kako ste odobravanje, kako ste podršku imale članice vašeg udruženja? Vi ste stvarno jedno udruženje, jedna žena, evo vi ste konkretno specijalizovani za ovo. Imate gospođu koja pravi savršene torte, domaće torte. Ja nisam tako lepe domaće torte jela kao u vašem udruženju. Onda pak neko drugi se bavi nekim drugim radovima. Dakle, kako su one, šta su one zapravo rekli kada ste vi došli na da se bavi to? Pa kod nas u udruženju je dobro to što svaka ima svoj deo. I najbolje se pokaže u tome što radi. I ni jedna ne radi više. Znači, ako ja radim torbe, ja radim torbe i meni to ide dobro i ja se u tome usavršavam. Isto tako i druge članice u onome što im ide dobro, u tome se savršavaju i sa strane ništa dalje ne radimo. I tako da mislim da je to suština. Da jednostavno učimo na jednom polju.
Naravno, gledamo mi šta se radi dalje, imamo radionice, imamo sve, sve smo uključene. E da, to ste mi rekli ali... da su bile u proteklom periodu organizovane radionice, da li ste ih vi posjećivali? Jesam, ja sam bila na radionici Veza i mentorka Jelena je bila divna i zaista tehnike su prelepe, teško je. Treba da se prati, treba da se broji čak možda i više nego u heklanju, ali je prelepo. Uradila sam dva rada, nisu pedantna. Jelena je rekla, bit će tu puno paranja. Rekao, na to smo se već navikli, da svaki rad bar 3-4 puta oparam pre nego što bude gotov proizvod. Ali još više strpljenja, još više pažnje, još više energije vam treba i prosto to zaista opušta. Eto, jedan dobra ideja. To ono kako ste krenuli samu priču, s obzirom da ste vi majka tri dečaka, da ste tražili upravo to vreme za sebe i to upravo može da bude ideja ovoga jutra koju želimo da prenesemo našim gledateljkama. Ako eto ne znate na koji način, krenite eto da se bavite ovako nečim kreativnim, nikad se ne zna što od toga može da nastane. Ja, evo, reći ćete mi, vi kada ste krenuli, to je bila negde prevashodno zamisao zašto želite da se bavite heklanjem, ali jeste razmišljali tada da bi to jednog dana moglo da postane pa možda i neki dodatni biznis u svemu onome što radite, jer vi ste lični pratilac, eto i to da kažemo. Pa s početka nisam. S početka je to bilo samo, eto što bi se reklo, izduvni ventil. Zaista mi je trebalo nešto da skrene malo pažnju, ali sad već jeste lep prihod u porodici. Eto, znači nešto što je krenulo od toga da skrene malo sebi misli, jeste. Sad je počelo i da prihoduje. Imam ideju da napravim neku letnju radionicu. Još uvek je to u fazi nekog razvoja, da prostor u kom sam ja to zamislila, to bude napolju, da to bude u prirodi, da baš bude onako jedna lepa atmosfera. Prostor je u fazi spremanja, tako da vidjet ćemo. Ako ne ove godine, onda sljedeće sigurno ćemo se baviti eto malo i kao udruženje više tim radionicama za obuku i... Sada ste vi naučile, sad možete da prenosite to svoje znanje. Jeste, da. I imamo, proširile smo se, imamo i nove članice i nove tehnike su tu i stvarno priča ide lepim smjerom. I imate novi sajt. Da li su i na sajtu vaši proizvodi? Jesu. Ana se stvarno trudi da sajt bude pokriven sa puno informacija, da bude i fotografije, da budu novijeg datuma, znači nisu samo one stare, da bude puno videa, da bude reelova, da bude svega i svačega, tako da hvala Ani na tome, zaista nam je oplemenila udruženje što se toga tiče. I kada recimo odete, kada učestvujete sa vašim udruženjem na različitim manifestacijama, pa i kada vi organizujete vašu cipovku, to je uvek tamo negdje oko 10. augusta, kada kreću ti porodični dani ili kreću sa tom vašom manifestacijom, vaši radovi se nađu na toj tezgi, odnosno na tom štandu vašeg udruženja. Šta ljudi pitaju, jer ima da nešto traže, da imaju neku želju, pa vam na taj način i daju novu ideju s čim biste mogli da se bavite? Pa uglavnom me sada pitaju kada će biti novih modela. Evo, od novih modela imamo ovdje ovu plavu, ali ja sam se nekako bazirala da to, gledat ću da bude i noviteta, ali sam se bazirala na tome da radim ove jednostavne modele, jer su oni dostupni. Velika je stavka finansijski deo, koliko god da vam je lepo, prosto to mora da vam bude i dostupno. Tako da se ja negde bavim da i materijali budu kvalitetni, ali da opet mene ne koštaju mnogo, pa da isto tako ne bi i kupca koštali mnogo. Ali uglavnom su to boje u pitanju. Kada se traži, traži se boja. Pa se nekad desi da od 10 boja na stolu, na štandu, ja baš tu jednu ne imam. Ali... A to je kao neki ono, kao neko pravilo. Mada, ja se stvarno služim tim trikom da mi boje budu upečatljive. Pa onda prvi taj utisak koji na vas ostavi, vi prosto onda zanemarite to nešto što ste ipak imali u glavi da hoćete. Pa vam se više, na primjer, svidi ova narandžasta nego možda tamo neka crna. Ali definitivno da najviše traže crne torbe, one su najteže za rad. Najteže za oči. Aha. Da, jako teško je raditi, pogotovo jako ja radim noću. Kada deca... Marijanda, onda spavate, s obzirom na sve obaveze. Samo kad kažemo da imate troje dece, to već... Od prilike, od nekih 2 i 3 ujutru do 1 i 6, dok se prvo dete ne podigne. Pa eto tako, 2, 3.
Svaka vam čast. E sad ovde pored vas to je jedna, kako ste mi rekli, personalizovana. O čemu se tu radi? Pa radi se o tome da stranica, evo ciljena ova, nije fabrička. Znači, print na stranici je po želji. Može da bude fotografija, može da bude natpis, može da bude cvet, šta god vam padne na pamet može da bude oslikano i samim tim je onda to baš unikatno i samo vaše. Znači, to ko ima želju može da vam se obrati ili na Instagramu ili da dođe do udruženja žena i da kaže šta želi. Ono što bih napomenula, za razliku od stranice koje su fabričke, znači oslikane, ovo se malo duže čeka. Jer ja to poručujem, ali isto tako bih istakla da cena ove i fabričke je ista. Znači, ja sam napravila dogovor sa ženom koja mi to radi, da prosto to ni mene ne košta previše, njoj se isplati, a isplati se kupcima. A vi dobijete nešto originalno i samo svoje. Evo samo da pokažemo, evo recimo, razliku između ove dve. I te nekako male su nam i najinteresantnije. Jer onako za svakodnevnu šetnju ili tako odlazak negde je stvarno ono što nam je najneophodnije, neki ruž, malo para i jedan mobilni telefon. To je upravo za to. A i sami ste rekli da pokažemo lepo i ovu plavu. Koja je onako nešto novo. Plava je novi model. Baš onako prolećna. I boja koja ide u sve. I koju većina žene voli, ta tegit. Samo tu tegit sam trenutno i radila jer se jedino ona i traši. U stvari, opet kažem, čak i ako je neko imao neku drugu viziju u drugoj boji, kada vidi, drugačije to izgleda kada vi vidite kanuricu u crnoj boji i kada vidite gotov proizvod. Ali meni je kada se radi s ovim materijalima, nekako mi nikad ne bi... Meni, ali razumem, naravno, vaše kupce crna boja, ne nikako, nego upravo ovako u nekim bojama. Naročito se ovo nekako više možda nosi kada je lepo vreme od proleća pa do jesenima, do sada i zima nije tako više kao što je bila, ali baš onako... U tim vedrim bojama. Pa uglavnom idu na sigurne... Bih ja pretražila. Uglavnom idu na sigurne kombinacije. Aha, i to razumijem, da. Najlakše je ukombinovati crnu ili ukombinovati belu. Mada se ja beloj nešto ne vraćam previše. Da. Koliko god su one jednostavne za održavanje, bela je bela. Za održavanje mogu da se peru ručno, mašinski ili kakve? Mogu i mašinski. Ja preporučujem, kada je mašinsko pranje, da u svaku od ovih torbi stave neku neutralnu tkaninu, nešto pamučno. Jednostavno ona kad se vrti u mašini, da se ne bi izgužvala, mnogo vam je lakše da posle izvadite samo tkaninu i ona svoj oblik zadržava i ne ide na centrifugu mnogo, znači centrifuga minimalna i svaki ovaj metalni deo može da se skine tako da sačuvate staklo i kupanje. Da, to se svakako i nestaje u mašini. I ono što je mene oduševilo ovog puta, ja ovo do sada nisam videla, možda kod vas u udruženju jesam, ali ove divne stvari za bebe. Kod nas u udruženju toliko toga ima da... I uvek imate neke bebe, neku malu decu. Pa to je da, i ovo je toliko mekan. Ovo je mekani recimo od ovoga, znači na to se gleda da ti materijali... Da, to je plišana vunica. Baš je... I to postoji plišana vunica? Da, baš je. Od te plišane vunice mogu se raditi i torbe, ali one često idu u kombinaciji sa kanvasom. Kanvas je podloga. Marijana, vi ništa od svega ovoga niste naučili kada ste krenuli, nego ste među vremenu sve to lepo učili, savladavali i krenuli da kombinujete. Osnove heklanja sam sa drugaricom koja hekla, a posle toga sva usavršavanja YouTube, Pinterest, bake, starije članice. Imamo članice u udruženju koje perfektno heklaju, ali prosto godine su učinile svoje, oči baš zbog sitnih radova stradaju i onda su to svoje znanje polako prenosile na mene. Opet Ana kad je došla, onda je ona različite sajtove nama pokazivala i tako da su i tu neke tehnike razvile. Slavica je sad kupila taj kanvas. Ja nešto... Slavica Polić, predsednica udruženja, da. Tako da sad ćemo vidjeti, verovatno će novina biti i torba sa kanvasom. To je opet različita, drugačija tehnika, različiti materijali idu, mogu da se prave šare, svašta nešto. A torba je čvrsta. Znači, ne možete ovako da je... Taj kanvas joj daje u stvari
čvrstoću. E pa to bi značilo da mi onda uskoro moramo, kada budete krenule da se bavite tim i da stvarate, da mi dođemo i konkretno da vidimo kako to izgleda, da to možemo da prenesemo našim gledalcima. Jer sada polako kreću manifestacije od marta, aprila, pa bazari, uskršnji, pa tokom leta imamo toliko manifestacije, pa da znaju ljudi eto, šta će moličanke ovoga puta da im predstave. Ne. Eto je nešto novo i u krajnjem slučaju uvijek ste vi negde tu inovativne, pa možda drugi da krenu tim vašim stopama da vas prate. Da, uvek od nas ima novina. Evo i sad nova članica, ona radi minđuše. Tako da stalno se nešto dopunjujemo. Drago mi je što ne stagniramo. I meni je drago, eto što ste rekli, jedna starija članica udruženja me naučila da heklam, znači ti stari zanati prenose se starije na mlađe, znači da ćete vi jednom momentu kad dođe neko mlađi ili vašeg uzrasta, da ako ne zna, eto naučit će nešto novo. Apsolutno. Ja trenutno učim svoje dečake. Zašto da ne? Vole i stalno nešto pipkaju, nameštaju mi te metale. Često se desi da mi oni metale sve upakuju jer već znaju kako koji se kači, koji gde stoji. Tako da imam dosta pomoći i od njih. I vole da budu u udruženju. Dešava se da kad ne mogu da ih kod bake ostavim za sastanak, oni idu sa mnom. I onda tako sede, slušaju, pa me onda posle ispituju, pa mi taj sastanak se produži kod kuće. Eto, zanimljivo. Kako to može lepo da se organizuje? Yes. Znači, u pitanju udruženja žena Omoljčanke, dakle, njihove prostorije nalaze se u samom centru Omoljice u neposrednoj blizini Doma kulture. Marijana, hvala puno što ste doneli sve ovo, pokazali našim gledalcima i što ste to izdvojili vreme i družili se sa nama danas. Hvala vam što ste me pozvali i radujem se nekom novom susretu. Vidimo se uskoro kod vas u udruženju.